Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo izraz sa logaritmom 5 na 3 minus logaritam broja 5 za osnovu 10 kroz logaritam broja 25 za osnovu 10. Ajmo malo se pozabavimo ovim stepenom gore. Meni smeta zato što je on dosta komplikovan. Morat ćemo da ga pojednostavimo što više možemo. Postoji više načina kako to može da se pojednostavi. S obzirom da ovdje imamo peticu u osnovi, ja ću se truditi da sve ove logaritme navedem na to da imaju i oni osnovu 5. Znači to će dalje biti jednako 3 minus, stavljat ćemo osnovu 5. Znači to će biti logaritam broja 5 za osnovu 5 kroz logaritam broja 10 za osnovu 5. Sigurno se sećate one formule kad imaš ovako logaritam a, osnove a broja b, da mi možemo da ga stavimo na neku osnovu c i da napišemo da je to logaritam za osnovu c broja b kroz logaritam za osnovu c broja a. Znači tu formulu primenjujemo ovde, primenjivat ćemo tu formulu i dole, dakle bit će logaritam za osnovu 5 od 25 kroz logaritam za osnovu 5 od 10. To je dalje jednako, želimo ovde ovo da dovedemo na zajednički, trojku možemo napišemo kao 3 kroz 1, ovde imam jedinicu, ovde imam logaritam broja 10 za osnovu 5, pa ću da proširujem ovaj prvi razlomak sa logaritmom za osnovu 5 broja 10, pa ćemo imati da je to 3 na logaritam 3 puta logaritam za osnovu 5 broja 10 minus logaritam broja 5 za osnovu 5 kroz logaritam broja 10 za osnovu 5 kroz, ovde možemo ovo 25 da napišemo kao 5 na kvadrat, znači imat ćemo logaritam broja 5 od 5 na kvadrat kroz logaritam broja 10 za osnovu 5. Sad ovo možemo da skratimo, jedan unutrašnji, jedan spoljašnji i dobit ćemo da je to, ovu trojku recimo možemo da popnemo ovde, imat ćemo da je to logaritam za osnovu 5 od 10 na treći minus logaritam broja 5 za osnovu 5 je 1, ovu dvojku možemo da izbacimo ispred logaritma, dobit ćemo da je to 2 puta logaritam broja 5 za osnovu 5, to je dalje jednako logaritam za osnovu 5 od 10 na treći, 10 na treći je 1000, pa minus 1, kroz logaritam broja 5 za osnovu 5 je 1, znači imamo da je to 2 puta 1, odnosno 2. I tek sada kad smo dobili ovako dosta pojednostavljen ovaj izraz, možemo da uzmemo i da ga podignemo na peti stepen. Znači sad imamo da je ovo ovde je jednako sa 5 na logaritam od 1000 za osnovu 5 minus 1 pa kroz 2. To je dalje jednako. Čim imamo ovo kroz 2, to znači da je drugi koren iz toga, kvadratni koren iz toga, mada to kvadratni koren nema potrebe da se piše, od 5 na logaritam od 1000 za osnovu 5 minus 1. To je dalje jednako, sad ovo možemo da podelimo na dva dela, znači imat ćemo da je to koren iz, prvo imamo ovo 5 na logaritam za osnovu 5 od 1000 puta 5 na minus prvi. To je dalje jednako, koren u iz, ovde 5 i logaritam 5 skraćujemo i ostaje samo 1000 puta 5 na minus prvi je isto što jedna petina, odnosno to je dalje jednako korenu iz 1000 i 5 možemo da skratimo sa 5, ovde 1, ovde 200 i dobit ćemo da je to koren iz 200. Koren iz 200 može se napiše kao koren iz 100 puta 2 i sad vadimo korene, koren iz 100 je 10, a iz koren iz 2 ne možemo da izvadimo koren, ostaće koren iz 2. Znači, rezultat rešavanja ovog izraza je 10 koren iz 2, odnosno zaokružujemo rešenje pod A. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.